Univerziteta. Drago mi je da ste se odazvali i da ćemo večeras imati prilike da prisustvujemo jednom lepom događaju, lepom koncertu. Uklanjanjem arhitektonskih barijera gradimo pristupačno okruženje. Ali šta se dešava kada mentalne barijere, neznanja, nemara i neosjetljivosti za potrebe ljudi koji nas okružuju na ulicama našeg grada stvore situaciju i kadrove kao iz filma Nemoguća misija? Koliko je zaista teško otvoriti um i osloboditi ga stega mentalnih barijera koje nam sužavaju svest i ne priznaju savest? Ipak nije sve u materijalnim sredstvima kojima se gradi pristupačno okruženje. Večeras su ovde ljudi koji svojom voljom i povezivanjem na najlepši mogući način slave život i lepotu zajedničkog života. Još jednom pozdravljamo sve goste koji su se odazvali pozivu, a posebno želimo da pozdravimo gospodina Branka Jokića, predsednika udruženja Feniks iz Beograda, koji je eto upriličio i došao večeras da bude sa nama. Neka naša kultura urbanog življenja bude ta koja neće pristupačno učiniti nedostupnim. Večeras sa vama i za vas Alisa, Vizantija, Kana Band i naravno udruženje Dragana Rodić. Uživajte. S obzirom da smo uvijek tu od prve akcije, pa ćemo predstaviti par naših numera, onda ćemo sve to dozvoliti i našim prijateljima iz Beograda, grupi Alisa i Pilotu, da one veličuju ovaj skup. Se piše i mora mi ga
Otče, dobro večer. Jako da smo drago što smo kod vas. Mene je ja, inače mi povremeno nastupamo u dvojku. Anisa radi novi CD, ako Bog da zdravlje, to je danas jako teško, pogotovo ako radite pop rock muziku, to je skoro nemoguće da nas znate. Jer je jedna, mogu vam reći, ja sam se pre neki dan uplašio, počet sam da računam, Boga mi ove godine, 30 godina od početka rada grupa Anisa, mogu najvežnije se sve. Znači, 30 godina nije malo. Evo, neće vam puno da vas njavim, mi da bi jednu lagano pesmicu. Inače, imate divan band u gradu, mi smo zaista oduševljeni. Još jedan aplauz za naše prijatelje. Ja lično, ja sam kao ono što kaže roker u duši, a mnogi kažu da su roker u duši budu svi narodnjaki, znate, to danas jako popularno. Ali eto, nikada nisam u životu sanjao da ću da sviram na nekom festivalu, međutim to se desilo 2002. godine, kad su mi zabranili jednu pesmu koja se zvala Boško Buha, i kad ja nisam znao šta ću, ali ja mislim da će vam se dopasti ovo jedna lagana pesmica, samo za vas. Thank you.
Šta? Danas ne moje, a sve te tvoje. A gde? U srcu naše kestena. Yeah!
Samo nema nešto što svi znam. Ali molim vas da svi pošli nakon prvom ovom glasnije, mislim, to je za žurnu, za žurnu, nakon to ništa toga. Thank you.
dobra. Thank you.